Tako da sve je tako da ništa ne radim. Ja sam niš. Znači, boja se pljeska i će vam se potrebno na svim se uvrlo tri. Najmlađi učesnik danas, to je Stojan Drašković. Svaka čast, legendo. Ja mislim, Stojan nije čuo taj aplauz i to ima, znači to ne ide tako. Na trećem mestu, znači dečko koji je polomio dasku, koji je jako hrabar i kog sam ja učio da vozi. Mnogo mi je drago što je napredovao. Mislim, prvi put stao na skate samo na času, Dušan Kolar. Opa, medalja, pa to, a? Ništa manje. Na drugom mestu je Luka Ristović. Bravo, Luka. Evo, izvini, to je moj drug pogrešio sa imenom. Na prvom mestu, ja ću prvo Funky School, kako se dere, pa ima se sve nikad te nisam vidio uživo, vidim te danas prvi put, oduševio si me. Prvi rang kad si vozio, ja sam znao si prvi. I to je to, znači šampion si danas i nek ostane tako i nek. Da dugo godine vozi skate, da objasni svima ovima, vratim Funkisu za godinu dana, da ne budu ustavljena. Počet ćemo od petog mesta i na petom mestu je fenomenalni Bodin Bojević, 10 godina, da budu. I četvrto mjesto, Kitice su ovdje, ali. Znači, četvrto mjesto,
je sigurno među vama svima najluđi čovjek i vjerojatno je on najluđi klubić koji se ja ikada upoznao. Lučko Pankerica, gde si Lučko? Čovjek, ja karakter da ovdje je dovoljno poludao da vas mogla bude prvi. Kad su već kod Funkisa i bronzane medalje, gde je Aleksa Glišić? Oj, pizza bude lup kao i drugi ljudi. Znači, to drugo mesto je Lazo mogla bude prvi, a mu nije pozdilo da nije imao situaciju sa povraćanjem. Ali i on je pokidao, mnogo je jak, Radovan Martić. Gde si Radovan? Radne Radovan. Kada nije srce sprečilo, bio bi prvi, ali situacija je takva da dosi srebro kući. I ako ne znate ko je prvi, onda niste gledali takmičenje i onda realno nema. Ajde da vas čujem ko je prvo mesto! Prvo mesto je realno Luka Vasić, Bibi, gde si Bibi? Svaka čast, Bibi. Bilo je, evo ga, pozla je tu, tu su nagrade. O, za RTS, brate. I mi da mi je neko rekao da ću biti hard flip, nikad ne bi verovo. Od ovog čovjeka sam vidio hard flip, Aleksa, nisi normalan. Duži, veći, jači aplauz za ovoj istorija! Bravo, ja mislim da je Daška sasvim solidan simbol kao nagrada da ti budeš radio kao čisto veće stvari. Spomenuo bih jedinu devojku koja se takmičila danas, to je Lenka iz Kruševca. Daška i... Prva od ove nagrade ide tebi. Samo što mi ostao da vam kažem svima jedno veliko hvala što ste došli, što ste se takmičili. Mnogima od vas zavidim na hrabrosti što ste se takmičili i mnogima na ovim trikovima koje sam video. U suštini video sam mnogo trikova koje nikad nisam ni uradio, niti ću uraditi. Ljudi, šta da kažem, ko je najjači u gradu? Pa, vi ste. Toliko od mene. I'm going to go to the next one. Biti najbolji. Ja to garantujem životom sada, 45 godina da